Dobroveče. Neki kažu da idealan brak ne nastaje onda kada pronađete vašu savršenu polovinu, već je to odnos u kome volite osobu koja nije savršena i sa njom zajednički rešavate i prevazilazite nesuglasice i razlike. U današnjem izdanju emisije Venčanje od A do Da na tu temu razgovaramo sa Katarinom Slatirović. U današnjoj epizodi Katarina nam otkriva zašto je sa suprugom termin svadbe dogovarala putem maila i zbog čega bi, da može, ovog puta izabrala nešto drugačiju venčanicu. Saznajemo kako da pronađete savršen nakit uz vašu haljinu i zašto svaka dama na dan svog venčanja treba da nosi podvezicu. Šarmantna pevačica i njen suprug, naš uspešni košarkaš Aleksandar Rašić, naredne godine proslavit će 10 godina braka. Ali, evo kako je sve počelo. Ja sam u to vreme jako mnogo radila, imala sam 4-5 puta nedeljne svirke i nisam imala vremena, živjela sam sama, nisam imala vremena da spremam sebi doručak, dobro, ajde doručak obično i prespavam, pošto radim do kasno, onda doručak se prespava, pa u vreme ručka i večere obično sam dolazila na jedan lep splav ovde kod hotela Jugoslavije, da se, mi je to bilo prilika, jedina prilika da se vidim sa drugaricama, da popijem kafu s njima, da pojedem nešto i onda odmah idem na svirku. I otprilike svako večer u to isto vreme sam Sašu viđala na tom istom mestu jer je on posle treninga dolazio tu da jede, da večera, pošto i on živeo tada sa Zoranom Ercegom, bili su cimeri i nisu naravno ništa kuvali, spremali, nego su jeli gde uveče gde stignu. I svako večer smo se viđali na tom istom mestu i tako su simpatije krenule obostrane, ali ja nisam znala da on se raspituje o meni, on naravno nije znao da ja se raspitujem ko je on, naravno ja nisam znala ko je on, jer ja nisam u to vreme pratila sport, sad ga pratim naravno što moram, ali u to vreme stvarno nisam znala ni ko je, ni čime se bavi, a upoznao nas je menadžer tog splava, tog restorana i tako je, eto, sve krenulo. Verujemo da ste nekoliko dana pre venčanja pod stresom i da imate poteškoća da zaspite razmišljajući o tome da li će sve biti onako kako ste zamislili. Ali kvalitetan san zaista obećava venčanje snova. San utiče na vaš izgled, zdravlje i raspoloženje. Kako se veliki dan približava, potrudite se da se tokom noći dobro odmorite i naspavate. Tako ćete imati više snage da privedete pripreme oko venčanja kraju, imunitet će vam biti jači i odolećete prehladama, a i odmor utiče pozitivno na vaš ten, pa ćete zaista blistati tog posebnog dana. A kako biste se lepo naspavale, koristite sve moguće načine da pobedite nesanicu. Popijte tople napitke pre odlaska u krevet. Ne izgladnjujte se jer stomak koji krči će vas sigurno držati budnima. Kafu pijte najkasnije 8 sati pre spavanja, vežbajte 4 sata pre odlaska u krevet i ne razgovarajte o problemima u organizaciji pre spavanja. Ali je dozvoljeno brojanje gostiju kako biste lakše zaspali. Ja sam zaista dugo pre toga, skoro 10 godina pre toga bila na javnoj toj sceni. On je sportista i on je bio u to vreme zaista najbolji playmaker u Srpske lige i nije mu prijelo eksponiranje te vrste, zato svi mi nismo nešto mnogo ni pojavljivali zajedno. Ja sam imala svoj posao i tu gde sam morala da se pojavim, obično sam se pojavljivala ili sa nekom drugaricom ili sa nekom koleginicom, nismo išli zajedno. Na neka dešavanja vezana za moj posao, jer on jednostavno to ne voli, on sebe tu ne vidi, niti ga ja sad vučem za ruku. S obzirom na prirodu posla kojim se bavi njen suprug, Katarina je imala ni malo jednostavan zadatak da o većini stavki oko planiranja i organizacije venčanja odluči sama i pripreme obavi u sopstvenoj režiji.
brzo. Mi smo morali sve to da uradimo jako, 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 jako brzo. Veredba je bila u martu, a u julu smo morali da zakažemo svadbu, jer Saši traje sezona otprilike do kraja juna, a on je te godine bio u reprezentaciji. Tako da je bio u karantinu svo vreme i imali smo bukvalno, evo sećam se, i dalje čuvam taj mail, naše prepiske. Tad nije postojao Viber, tad nije postojao WhatsApp, pre 9 godina ništa toga nije bilo. On je bio na pripremama ne znam gde već i onda smo putem maila komunicirali i on je meni rekao ovako, bukvalno piše u mailu, datumi kada možemo da napravimo svadbu su taj, taj i taj, znači taj, taj jul i ti sad zovi, traži restoran, splav, zakazuj šta god, jer tad su mu i svi drugovi tu, gomila njih je bila sa njim u reprezentaciji, mnogo njih je bilo već na pripremama sa svojim nekim klubovima i to, i onda je taj period bio jedini period kada su svi slobodni, tu su, i onda su čak neki morali da pomeraju svoja letovanja da bi nam učinili i došli na venčanje, jer nisu hteli da propuste Raške to venčanje. Raške je njihov zaista onako dobar drug i kolega i nisu hteli da propuste naše venčanje, tako da smo imali, ja sam imala zadatak da organizujem sve, znači sve. On je samo došao i pojavio se na venčanju i to pravo iz karantina. Smešteni na Novom Beogradu, Holiday Inn i Bell Expo Center predstavljaju vrhunsku uslugu i savršen prostor za organizaciju venčanja. Sala je kapaciteta od 250 do 850 sedećih mesta, ukupne površine 2500 metara kvadratnih, što nam omogućuje da prostor pregradimo u više segmenata, koji bi uključio recimo prijem, koktel prijem, zatim kutak za fotografisanje, oltar i tako dalje. Iako Bell Expo Center većina Beograđana zna kao mesto brojnih poslovnih i kulturnih susreta i događaja, od sada je ovo mesto i za vaše venčanje i snova. Ono što nas izdvaja i što bih istakla jeste jedinstveni, fleksibilan, multifunkcionalan prostor i nema ograničenja pri realizaciji bilo koje ideje kada je dekoracija u pitanju. U ponudi su posebno kreirani paketi, u zavisnosti od toga šta mladenci žele, koncept posluženja može biti bife posluženje, set menu ili koktel. Pored standardne ponude sa zadovoljstvom ćemo svakako pripremiti i nove jelovnike u zavisnosti od ukusa i želje budućih mladenaca. U dogovoru sa organizatorima venčanja moguće je i prethodni food tasting kako bi se mladenci uverili u fantastičan i uvek pravi odabir đakonija koji će se naći na trpezi tog dana. Mi smo tu i naš kreativan tim da prosto osmisli svaki detalj, da nešto ne promakne, da zajedno izmaštamo taj savršen dan. Najveći problem za Katarinu i Aleksandra prilikom organizacije svadbenog veselja, kao i za većinu mladenaca, predstavljao je raspored sedenja. Ko će s kim za sto, pa smo tu pretumbavali, pa spaje stolove, pa razdvajaj, pa zovi 100 puta splav da vidiš da li je izvodljivo, pa izvodljivo je, super, pa onda opet prekraja i spisak, pa da stavimo single momke sa single devikama, može se tu nešto, neko poznanstvo desi, jer to je super fora, da staviš otprilike za sto, da vidiš da organizuješ tako da sede momci i devike koji su trenutno slobodni, da mogu da se možda, eto, druže, da im bude, eto, prijatnije to celo veče i tako. Tako da mi je, samo to mi je bilo onako najveći problem, a sve ovo drugo je zaista bilo super. I stvarno da mogu da vratim vreme, ništa ne bih menjala. Osim te venčanice, ne bih firmu menjala, naravno, ali bih menjala, možda bih imala neku malo lakšu. Ipak je to bio 28. jul, napolje je bilo 45 stepeni, bukvalno. Svi su se topili i sve se topilo.
i možda bih samo eto sada sa ovim iskustvom i posle 9 godina možda bih izabrala neku malo lakšu venčanicu. Ona jeste bila baš onako romantična, te godine je bila jako popularna i posle tog mog venčanja devika Jelena, vlasnica tog salona za venčanice, mi je rekla da je tog leta moju i venčanicu Nataše Bekvalac otprilike su najviše tražile devojke. Moja venčanica je bila na rasklapanje, ja tako volim da kažem, i to je, ja sam poželjela da ona može da je taj donji deo koji se vukao sa tim šlepom koji se vukao iza mene, da može da se skine nakon završenog tog crkvenog venčanja, jer je bilo toliko toplo napolju da sam ja morala da nešto smislim da ostanem golih nogu kasnije, pa što je to jedan slep, pa drugi, pa treći, pa 15, pa to teško, pa to se vuče. I onda sam po dolasku iz crkve, kad smo došli na splav, pre nego što smo obavili to građansko venčanje, ja sam taj donji deo sa tim šlepom skinula. I skinula sam veo i ostala sam onako, skinula sam štikle, ostala sam u nekom onako malo opuštenijem izdanju, pošto sam to ja. Ja nisam nevoljena što sam mnogo, da razmišljam da ću do 12 uveče, 1 uveče morati da budem onako kompletno sa tim šuškavim, što šušte na sve strane, ja to ne volim. Tako da sam se onako raskomotila. Odabir venčanice je zadatak koji neke mlade obave već pri prvom odlasku u salon, dok se drugima ta potraga oduži uz neizbežan stres. Ono što treba da zapamtite, drage buduće mlade, jeste da u venčanici treba da izgledate, ali i da se osjećate lepo. Kažu da je izbor prave venčanice zapravo kombinacija tri odluke. Opredelite se za onu koja vam najbolje stoji, koja je u skladu sa vašim celokupnim stilom i slikom vašeg venčanja i koja reflektuje, odnosno u najboljem svetlu oslikava vašu ličnost. Dizajnerka Lili Mitrović iz salona venčanica Amo Luso buduće mlade savjetuje da u skladu sa svojom građom biraju i model. Evo šta najbolje pristaje mladama sa trudničkim stomakom. Moja preporuka su svakako venčanice koje su sečene malo višlje iznad linije struka da bi prosto se ona osjećala komotnije tokom nošenja. Još jedna preporuka bi bila, dosta njih se opredeli za iznemljivanje, preporuka bi bila da traže pravu venčanicu nekih mjesec dana pred venčanje, zbog, da kažem, te tendencije da stomak raste i da se odluče za neki model koji je iza na pertlanja. Kad je reč o damama sa kojim kilogramom viška, preporučila bih da izaberu princeza model koji je svakako ima korset, jer korset ume onako baš da stisne na sva prava mesta, da zategne taj, da kažem, višak. I u donjem delu bih preporučila to bude duga haljina koja ide u A. Dame sa širim kukovima treba da izbjegavaju venčanice sirena kroja, a najširi izbor imaju dugonoge dame. Ako se opredele da istaknu svoje telo, svakako bih preporučila sirena model, jer ona najbolje, mislim, može da pokaže čime oni raspolažu. Ukoliko pak imate problem sa manjkom kilograma, idealna venčanica izgledala bi ovako. Preporučila bih model koji je ceo od čipke ili svile, da bude dužinom celog tela i da često može da bude problem i ovaj deo gore, prednji deo, to bih preporučila da bude zatvoreno. Ono što svaka mlada treba da ponese na dan svog venčanja, pored novih stvari, jeste i neki stari predmet, zatim nešto plavo, nešto što će pozajmiti i nešto tuđe. U potragu za svim tim stvarima kreće se kako bi se ispoštovali običaj. Da, samo nismo pucali u jabuku. Nije bilo pucnjave nikakve, a sve ovo drugo smo ispoštovali sve, mogu da kažem, ajde, skoro sve te neke tradicionalne običaje. Pri izlasku iz crkve ja sam imala to nakonče,
dete koje sam podigla tri puta, simbolika da dobijemo decu, da bude prosto brak, da bude u braku puno dece, onda nakon toga, ne znam, bacanje novčića, žita, ulazak na splav, morali smo da popijemo gutlje vina, da se kašika po kašiku žita, sve, dosečenje torte, skidanje podvezice, bacanje Biedermajera, sve smo obavili. Za ovaj par crkveno venčanje bilo je od posebnog značaja. Bilo je nestvarno, imali smo hor. To je, eto, moj savjet zaista mladencima budućim, a to nije skupo, to je zaista jako, to je možda 1000-2000 dinara više da se doplati da hor bude prisutan i da zaista to je toliko svečano i toliko je nestvaran osjećaj. Stvarno, evo ja sam sad sva najžešnji kad se setim. Prvo mi smo, ja verujem, a vernik sam, ali nisam onako baš preterano da sad ja sad nogu ulazim u sve to. Mi smo želeli to da obavimo, kršteni smo oboje, to nam je deo, kad kažeš venčanje, nama je to nekako bilo prosto neizostavno, da nismo mogli da izostavimo sad da razdvojimo crkvu i opštinu, jer jednostavno venčavamo se jednom. Tako je, valjda, tako će da bude, valjda, do kraja života, tako da nismo htjeli da, da se samo tako nešto kao zbrzamo, kao normalno. Običaj koji se najviše menja od svog nastanka pa do danas je skidanje mladine podvezice. Tradicija nošenja podvezice potiče iz 14. veka, kada se smatralo da mladina odeća donosi sreću, pa je u nekim zemljama bio običaj da cepaju komadiće venčanice posle ceremonije. Kasnije običaj se nešto promenio, pa je mlada sama skidala neke delove odeće i bacala ga gostima. U to vreme mlade su svoje čarape pričešćivale podvezicama koje su bile od debele tkanine i nosile su se čvrsto oko butina ili ispod kolena. Također smatralo se da podvezica predstavlja nevinost mlade i da skidanjem iste mladoženja uzima mladi njenu čistotu. Danas je skidanje podvezice kod mnogih parova deo svadbene ceremonije. Slično tradiciji Biedermajera, muškarac koji uhvati podvezicu nakon što je mladoženja baci nevenčanim muškarcima sledeći se ženi. Svi su bili preveseli, stvarno ne mogu da izvojim ni jednog. Bila je Goca Tržan od kolega, bila je Aleksandra Perović, bila je Ruža Čavić. U to vreme bili su moji producenti Mare i Graja, jer su oni radili tada album koji je bio bar dva meseca pre toga izašao i objavljen. Kasnije se pridružila Mira Škorić. Ne mogu, da nekog sad ne zaboravim, ali uglavnom bila je Sašina cijela reprezentacija. Selektor ih je pustio da dođu predveče, tek posle 10 su došli, jer su ceo dan imali trening u Kovilovu i onda su pustio ih i kaže idite, malo se proveselite, nemojte dugo, deco, vratite se kući, do 12 da ste kući. Tako da su, pošto su to bile pripreme reprezentacije, nisu mogli, Saša nije mogao da popije ništa. Znači ništa nije pio, pio Coca-Cola ceo dan i celo veče. Tako da sutradan se odmah vratio u karantin, ali zaista su svi, evo po slikama ćete vidjeti koliko su svi bili veseli i mi koliko smo bili veseli i skakali i džipali do 1-2 ujutro možda i onda je bio razlaz. Zamislite da kreirate prostor iz snova u koje možete da ugostite od 250 do 850 zvanica, a mi ćemo odgovoriti na vaše zahteve i učiniti sve da vi i vaši gosti doživite nezaboravne trenutke. Hotel Holiday Inn i Bell Expo Centar predstavljaju vrhunsku uslugu i savršen prostor za organizaciju venčanja. House of White, ekskluzivne venčanice svetskih dizajnera od sada i u Beogradu. Veliki izbor modernih i princeza venčanica neće vas ostaviti ravnodušnim. Uz naš stručni tim pronađite savršenu venčanicu uz maksimalan ugođaj i zakažite vaš termin. Adresa Gočka 41. Čekamo vas, House of White. Salon muških odela Zid 2 za venčanje i sve svečane prilike. Jedinstvena radnja u Srbiji za mladoženje. Zid 2. Tržni centar City Pasaž, Obilića Venac.
najlepše trenutke u vašem životu podelite sa nama, a mi ćemo ih učiniti još lepšim. Naš tim igra za vas. Stadion Event Centar, Zaplanjska 32. Sve burme na jednom mestu. Zlatara Panić. Burme od žutog, belog i roze zlata. Zlato i keramika. Prva srpska burma i kolekcija burmi od platine. Prvi i jedini outlet burmi u Srbiji. Zlatara Panić. Sve informacije na zlatarapanić.rs. Atelijer Amo Luso je ekskluzivan salon za iznajmljivanje i prodaju ručno rađenih venčanica i svečanih haljina dizajnerke Lili Mitrović. U samom centru grada, u Gospodar Jovanovoj 43, probe unikatnih venčanica isključivo na zakazivanje. Atelijer Amo Luso čeka na vas. Jedna radnica s kraja 19. veka, jedna ljubav s kraja Drugog svetskog rata. Stalno učenje, predan rad i usavršavanje temelj su današnjoj petoj generaciji zlatara iz porodice Stefanović. Osetite duh tradicije duže od jednog veka u Zlatarama Stefanović 1886. Nakon što ste odabrali savršenu venčanicu, cipele i torbu, osmislili frizuru, ostalo vam je da odaberete nakit kojim ćete upotpuniti vaš glamurozan izgled. Imajte na umu da nakit koji ćete poneti treba da uskladite sa samom venčanicom i naravno cipelama. Za buduće mlade je podjednako važno kako odabir venčanice, tako i odabir nakita koji će uz nju nositi. Devojke biraju najčešće oglice i njinđuše. Neke mlade dolaze već sa jasnom idejom kakav komad nakita žele da ponesu uz venčanicu. Ukoliko nemaju ideju, mi smo tu da im pomognemo pri izboru. Jako nam puno znači kada mlada dođe sa fotografijom svoje buduće haljine, utoliko je nama mnogo lakše da joj pomognemo i da zajedno sa njom napravimo adekvatan izbor nakita za tu priliku. Trenutno su jako popularne korset venčanice uz takvu haljinu, a opet u zavisnosti od frizure kako će imati buduća mlada, zavisi kakva će komad nakita poneti. Ukoliko, da kažemo, mlada se odluči da pusti kosu, najbolji izbor je neka svečanija i ekskluzivnija ogrlica. Ukoliko se pak odluči da kosu podigne, onda je preporuka da to budu neke ekstravagantne minđuše. Ukoliko haljina dozvoljava, možemo da napravimo komplet minđuše i ogrlica, ali u tom slučaju to mora da bude jako lepo uklopljeno i mora da bude vrlo sofisticirano i diskretno. Najčešće je tada u pitanju nakit koji je od belog zlata i vrlo često sa dijamantima. Za ovu svečanu priliku muškarci najčešće biraju dugmad za košlju ili eventualno iglu za kravatu. U ponudi imamo dugmad za košlju od raznih vrsta materijala, od čelika, srebra i naravno zlata. Smo imali jednu pauzu od godinu dana u braku i to je javnost naravno bila odmah upoznata sa tim jer mi smo prosto došli smo do momenta mislim da je mi smo definitivno u to vreme razmišljali što je brzo to je i kuso bilo u našem slučaju. Nismo se na brzinu i verili i venčali. To je sve zaista bilo onako baš zbog tih preteranih nenormalnih emocija, ljubavi, zaljubljenosti i sve nam je bilo tada idealno, wow, a kad to sve onako splasne i u našem slučaju došli smo do momenta da nije više moglo na tim načinom dalje. I onda smo se razišli, godinu dana nismo bili zajedno, ali nas je držalo, naravno, ljubav i prosto ne sad to taj zavet u crkvi, zavet pred Bogom dok nas smrt ne rastavi, ne sad to, ali prosto vera u taj brak, u tog čoveka, u to što smo imali, u taj dan kad smo se venčali, u taj dan kad smo se upoznali. To ti nekako sve stoji tu iznad glave i ja, barem u mom slučaju, nisam htjela to da pustim.
nisam mogla sebe da zamislim, sad se udajem za nekog drugog ili sad ponovo sve neko drugi. Ko je taj? Niko, taj ne postoji. Jednostavno, Sale je taj. Ta pauza nam je trebala, očigledno, jer nakon te pauze od godinu dana sve ovo što sada imamo se dogodilo. Pre toga se nije dogodilo ništa, ni deca, ni ta neka sigurnost, stabilnost u tu ljubav, u njega, kao muža, oca. Zaista mislim, verujem da je to u našem slučaju moralo da se desi, da bi, eto, prosto sve ovo sad što imamo je došlo nekako posle toga. Ne znam što bi bilo da se nismo tada razišli. Mislim da ne bi bilo sve ovako kako je danas. Još jednom smo čuli da ljubav ne poznaje barijere. Ona preskače ograde, sve zidove i prepreke, a kao što je rekao Mahatma Gandhi, gde je ljubav, tu je i život. Vidimo se za 7 dana. Prijatno!